черния едър. Да, да. Палтачки сме. Понебри. А ту сме. Я Сладжан, Срджан и Миодрак. Ајде, не брини. Е, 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 ти! Е, стани! Е, е! А, значи он тркач. Тркачу! Иди да. Добар дан, господи. Добар дан. И сом мало, изволи. Мали, тој баш го ме изволи. Добар дан. Добар дан. Добар дан, добар дан. Дојди вамо, приди. Дошли? E, izvini se. Ladno, a? O, lepi, pa zdravo, lepi. Zdravo. Šta radiš? Evo, kako se? Jesi dobro. Majko, ti trčiš, a? Ne, ne, vežbani. Čuti! Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. U naše selo. Pa, na će ti kada umije? Većiš sa ovom sekem? Mi prej do drum malca ti se. U nam je leš, a? Kaj burate, kan me ležve? Ti povjeliš dru maljake na. A ja paš, ako on je nja. Jo, on je malj temen. Ovaj, ovaj je, znam ja. Koj? Aj, aj. Znamo te mi. Znamo te mi. Mi znamo sve. Moli naš. Čuti bre, čuti, slučaj. Proveri. Pitamo. Kuš pokana? Koja te? Djol jem, sin tvoj. Ova, ko je? Čike, čirka moja, čirka. I ovaj sin takođe, a? Jo, jo, ne, ne. Landra. Rođak, kušerik, kušerik je kina. Oni kažu još u čike da doktori sa zomi. A po kanti onaj ibiš džara, će popreš peca. Ja, ne, ne. Znam ja tebe, znam tebe. Znam ja, daj da ti gledam zube. Evo majko ti. Koji zakonio. Kako zakonio, joj. Znači, ovaj mladić ovde, ovaj trkač, nije ti zet. Jo, kušere, kušere, čvar dobro. Izvini, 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 ja sam mislio da ti je zet. Izvinjavam se. Vi si cike kom pamartu. Idi tamo. Pusti, pusti, gospod. Pusti, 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 pusti. Vas dvojica, dođite. Tu je tamo. A? A? Ajma, ajma, tamo tu. Čutite. Čutite. Kad priča Miodrag, čutite svi. Halo, Grmija 2. Pa jeste u tački smo. Ne brinite, u redu. Ća. Se porend timu nidit pofu ki nuseta. Површуј се. Се порен, Миодраг. Јодост хом рај. А компа, оне, ту ере ту кашта? Површуј да се ком кушери, збоме фули. Збоме фули, ком кушери. Ец ком тушт кој нај, дети ју нај пункт, шат ке че ако не бај парти ју бурсе. Чути, бре, чути, чути. Бомбор. Значи, ова ти е кушерина, а? Кушерина, ком. I ljubavnica. I dašuri. Pa mala. E, mala, kako se zoveš? Tidže. Tidže. Tam skakol tempe kušereve mena nije u burse. Znači ovu selo u katun ket popoziš leša, a? Pa ile, pa ile, kno, knat si mu knao zbog ulega. Obden. Aha. Pokra me posle. E. Ti nuk poki štafe jume, po... Joj. Ljubavnic. Kušerine re ljubavnic. Puh, sram te je bilo, majko ti. Znači... Idite, slobodni ste. Ako još jednom te uhvatim... Ne, ne, ne. Slomit ću ti glavu! Ne, ne, ne. Patriotu jedan. Hvala. Ti patriota, a? Beži! Hvala u pičku, mater svi! Marš! Uzmi... Uzmi sekiru. I pazite, e! Onaj ti je veliki patriota. Onaj Bradonja, trkač. Da. A, opasno. Ajde, bre, već se. Idite, već se. Idi. Idi. Opasno. Opasno.
Gledaj za mene, ovo je samo za tebe. Kakva ženska! Mili Bože, kakva ženska! Ja, mas, pa, ju si go vrao, mre, gusht. Pa, teor, si u ti pati. Unë go vrao, mre, gusht.